Postoji čovek koji je danas ustao srećan kao da slavi svoj rođendan. Njemu se ceo život vrti oko Barbare. And her name is Barbara Streisand. Newcomer named Barbara Streisand. And just get happy. Soft as an easy chair. Barbara Streisand. Rođena je 1942. godine i smatra se jednom od najuspešnijih žena u svetu industrije zabave. Ova američka pevačica, pozorišna i filmska glumica, kompozitorka i rediteljka prodala je najveći broj albuma, oko 71 milion primeraka samo u Americi. Majka je nije podržavala u želji da se bavi show biznisom jer je smatrala da njena ćerka nije dovoljno lepa. 1973. godine sa Robertom Redfordom snima čuveni film The Way We Were i prva je žena koja je dobila Oscara kao kompozitor za pesmu Evergreen. Njeni koncerti mesecima unapred su rasprodati, a ulaznice koštaju neverovatnih 2000 evra. Poleo sam u Šapcu kraj Save, jednu malu njene oči plave. Barbara Streisand nikada nije pevala o Šapcu. Verovatno zbog toga Šapčani o njoj i ne znaju mnogo. Jel znate nešto o Barbari Streisand? Ste čuli za nju? Ne. Niste čuli? Možda je, samo ne sećam se. Glumica, šta već, to je što. Je li dovoljno? Dovoljno. Sam pogodila? Jeste. E, hvala puno. Čuo sam, znam da je bila vrsna glumica, ali ne znam konkretno neke detalje da bi me ovako malo više zanimalo. I pa onaj moj idol svih vremena. Pa šta znate o njoj? Pa, hoćete kod mene kući da vidite šta znam o njoj. Sve njene albume, imam i sve filmove. Apsolutno sve. Jedan Šapčanin nas je, međutim, prijatno iznenadio. Evo, dakle, ja sve znam o Barbari Streisand. Sve je počelo još u detinjstvu. Ovoliku ljubav prema Barbari Streisand ni sam ne može da objasni. Imao sam 7 godina i prvi put sam gledao film Sova i mačkica na TV-u. Ja sam stalo oduševio sa njom, to je jedna mnogo lepa komedija, međutim, tad nisam ništa znao o njoj. E, onda sam počeo da čitam po novinama, po štampi i saznao sam dosta o toj ženi. You don't bring me flowers. You don't sing me love songs. A o ovoj ženi zaista ima šta i da se sazna. U Njujorku je recimo rođena 42. godine, ima jednog sina, dva puta se udavala, snimio, sad je 19. film izlazi u decembru, 66 albuma je snimila, sad je trenutno na američkoj turneji, na proleće će biti na evropskoj turneji. Kaže, trebale su mu godine da sakupi sve što je ova umetnica ikada izdala. Ali jedini u Srbiji može da se pohvali kompletnom kolekcijom. Izdala je 66 albuma, sve imam. 19. film joj sad izlazi u decembru, znači 18 filmova imam njenih. Snimila je do sad nekih 10 show programa, imam sve show programe. Sve koncerte koje je izdala na DVD-u, znači ja ih imam. Ljubav prema Barbari pokazao je pre 5 godina. Pred austrijskom ambasadom u redu za vizu morao je da stoji punih 10 sati. Odgovor je trebalo da stigne za nedelju dana. Tih 7 dana mi je bio horror film. Pazi, imam kartu za Barbaru Streisand, sve sam predao, sad samo da li ću je gledati. Meni tih dana nije dobro, pritisak mi barira, odlazim na infuziju, nećeš verovati, to nije mi dobro, jedno večer odlazim u hitnu, dobijem infuziju, ne mi pitaju, pa šta ti je, što poznaje me tamo, kao zašto infuzija, šta ti je bilo? Ma ja kažem, ma ništa, nešto sam nervozan, ne smijem da kažem, prosto mi glupo i sramota, neko će reći, ovaj nije normalno. Sve se na sreću dobro završilo. Otišao je na koncert. Ali je onda sve krenulo naopako.
počinje takvo nevreme, takva kiša da pola bine se srušilo, popadale su sve stolice. Na vestima su javili da je jedna dizalica u centru Beča pala i da je jedna baba poginula. Onda sam sutradan ceo dan strepeo od kiše, gledao u nebo kako sam ustao. Tako da taj boravak u Beču pamtit ću po toj nervozi, da sam bio nervozan, da sam gledao da će pasti ponovo kiša. Međutim, sutradan je bilo sve okej. Koncert se održao, trajao je 3 sata. Ja sam bio presrećan. Uvek. O Barbari Streisand uvek priča sa posebnim žarom. To najbolje znaju njegovi prijatelji. Pa saznala sam tako što smo gledali jednom prilikom film u nekom velikom društvu i znači od kad znam Acka, znam da je veliki fan Barbare. Čik, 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 pogodi šta mi trebaš da mi godi. Za razliku od Acka, Jasmina je veliki fan Lepe Brene. Tu se između njih dvoje i danas lome koplja. Mora da se sluša Brena, jer smo na mom terenu. Kad smo kod njega, onda se sluša Barbara, ali mislim, njegova ljubav je podeljena. I love you too. Like the corners of my mind. Barbara se kod njega ne sluša, sa njom se peva. Ja svaku noć zaspim sa njenim jednim CD-om. Znači, to je moja ceremonija. Svako večer odaberem drugi CD koji pustim i onako tiho ga pustim i gledam nešto na TV-u i tako zaspim uz njen CD. To je moja ritual. We simply choose to forget. So it's the laughter, laughter we remember. Ali to nije jedini ritual koji on izvodi. 24. april, dan kada je Barbara Streisand rođena, u njegovom kalendaru ima posebno značenje. Ustaje, sluša njene pesme i uživa. Ali to je samo početak. Mi si fanovi koji smo njeni, mi smo povezani, onda mi malo prokomentarišemo, čestitamo njen rođendan na njenoj internet stranici na Facebooku. A recimo to veče obavezno, pošto imam par drugova i drugarica koji je mnogo, mnogo vole, mi se to recimo to veče skupimo se, odgledamo neki njen film i pijemo recimo vino da proslavimo njen rođendan. Želja mu je da Barbara konačno održi koncert u Beogradu. Ne zna da li će mu se taj san ostvariti, ali dok čeka, on živi u mašti da zajedno pevaju pred prepunom salom. To you. Thank you.